Jesu, ja gledam, vodim Jole, to Disneyland. Šta je Disneyland sada? A pogotovo sad ima pojma, sad ima šest, razumiješ što može. Si sa Sopranom gdje ideš? Pa vidjeću. Prošle, ti mi se oduševio. Grad, bre, kupuje, ono, šine ima. Grad ima šine. Šta još imaš da kažeš? Ja sam se začudio danas. Šokiran. Posle 4 mjeseca ja vidim pravu ličnost kod čovjeka. Za ulazak u zatvor. Učinio, to je moje mišljenje. Da je on stvorio ličnost koju ovdje želi da prikaže. To isto mislim i za tebe. Isto. Ja sam to zapravo kod tebe vidio prošle godine. Ja sam bio tu 20 dana. Ja sam tebe van realitija vidio samo jednom u teretani. Ti mene nema šanse da se setiš iz tog perioda. Sam ja imao kosu, bio sam ovaka. Znači trika nema. Da, da. I 100% si bio ti dole u Francuskoj ulici. Da. 100%. Video sam te privatno kako se ponašaš i onda kad smo ušli u reality video sam šta radiš. I ja sam samo rekao, ok, on je napravio ulogu. Da li čuvaj? Koju prezentuješ uz ovu seriju? Film. A jok. Ti imaš, kako kaže, alter ega koga predstavljaš javnosti, a to je divno trudno. E, to je to. E, upravo. Znači ti si napravio ličnost koju hoćeš da narod vidi. Po pravilima, po šavovima, brendama, standardima. Ja sam nekad bio kao on. Vidi, od svih varijanti, čini mi se da ti je ova najbolja. Jeli? Kakva je brenda nove godine? Iako provociraš, nisi gad. Ne znam za tebe sam. Ne budiš negativan ukus. Prošle godine si bio gad. Nisi prema meni. Tako, nisi prema meni da zvoneš, ali kad stajim u globalu, celu sliku, ostavio si učisak jako negativno i tajno prostor, to je pošto foto po svakom cijelu. Ono, ne bi ti bio problem, čini mi se da čoveku oklo na sam čepu. Baš i organizujem vatrme. Jao! I kažem, just Marian. Just Marian. Meni tu presla. Niko će, koliko ste bili u Parizu? 5 dana. Šta misliš, što ste? Išli smo. Išli ste? Bez zezar. Smrde se kako je. Nije tako. Niste te prepričali za Disneyland. Ne, da se montiraš da spavaš. Ja sam ovo delirao, imam to pravo spavanje. Sam misli nisi javio za Disneyland. Prepričaj sa šorcom, samo što dole će mi bilo padom gore. Pa zašto ti se javio? Pa imali bi... Niste bili u zadru. Sve smo mi imali. Hladno je. U kojom to gledali smo? Hladno. Istinija, ovajce, joj, top sam da mi bilo kao. E, pa što nisi rekao, mogu ti tako imamo ljudi ti znaš? Pa si bio u zadru, žem bili dok ti bili ovako. Stvarno ti kaže? Glavni čovjek moj ti znaš, da ti. Na što je nas zabava, što je Halloween? Nije, samo da ne znaš, ne znaš. Nije mogu WC da se uđe, da. Pregužo. I sve vože koje smo kupili, platili, pola nismo otešli. Vi ste platili vožnje? A šta? A jebi ga, Borotko, kako ti u zadruzi, kako šta da radimo? Matara preko reda se vozila. Jeste vidio koji redovi za vožnje? Katastrofa, pa sat vremena se čeka. Pa sat vremena, red. I mi odustali. Sat vremena, svaka može. Ali prohrala sam onu... Kucu strava, oni kao hotel. Jeste mi su to dali najčak. Vidi, prohrala sam dan kad sam sela u ono i... Kad su otvorili ono, wow. Znači, premrla, iskrila sam u ruku, izvrištala sam se u facu, nije bilo dobro. Stvarno? Znaš ka, ustala sam se živa, alo, deta iza mene se smeju, ha, ha, ja brišu. Meni to ovdje, meni to ovdje. Kad je otvorio ono... A stiš na onaj spis? Smotena, ono kao raketo. A trebali smo da idemo na to. A ovo, to ide, brate. Vožnje, ali zbog gužve i... Ogromna gužva, išli smo u vreme Halloweena, znaš. Ogromne gužve. Pa jebi ga. A ko on je bio zavržen? A da, mi smo kad nekad u oktobru išli, čini mi se tako nešto. A jeste bili u manji Disneylandi već oba? Ili samo jedan? Oba. U oba? U oba.
E si gledao kaskadere? Samo neka mučka, da. U hali kaskaderi, kako se snima film, kako ono pucaju, pa vatre, pa voze automobile. Nismo ulazili u te neke hale. Nismo obišli sve, bre, ogromno je ono, bre. Ogromno, bre. Kakvi, treba 2-3 dana minimum da bi obišli sve. Da, a pirate s kariba? Bili smo. Si bio ono, kao pećina, ono, pa restoran? Bili smo to. A nije loš. Generalno nije loš. Nego što a parado, jeste čekali paradu? Jesu. Jeste imati slike te? Ima neki. Ima na Instagramu, izbacivali smo. Disneyland je ludilo. Meni je ludilo Disneyland. Zastrašio. Koliko je karta sad, 80? Da li 120, ja mislim, tako nešto. 120. Kako to pati? Ja mislim. Ti nemoš da uđeš, bre. Tako je. Evo, što šta kaže, po sat vremena voze, čekaš. Nema milijon eura. Si lud. A čekaj, šta se sad i vožnje plaćaju tamo, posebno? Ne. Pa znam da se ne plaća, nego se čeka red. Samo red. Veliki red, a imaš kartu, ono, fast pass da kupiš. 300 eura. Jo? Da se voziš preko reda. Da, matore? Suda. Suda preko reda imaš. A to je mali red, imaš neko kulju i to kupuju. Mali, da. I to manji red. Ne znam da si vidio neko red pored bio. Znam, ima ono, ima varijanta, klikneš za fast pass pa dođeš za jedno sat, dva i onda uđeš tu. Ali, ne znam, nisam video da ima da se kupi. Šta? Fast pass kart. Ne znam kako su to, ja sam to uvijek... Šta fast pass kart? I sve da, i na sve su imali koliko god išao, sve 30%. To mi kupili. Ne, nismo kupili, nego smo jednom ono, dođeš tamo, gdje se čeka red. Klikneš na jednu, onako, neki aparat i on ti izbaci fast pass kart. I sa tom fast pass kartom piše ti u koje doba možeš da uđeš. Da. Između pola četiri i četiri, da dođeš da uđeš, tad možeš. A to je kao tvoj red, kao neki? Da, tvoj red. A ne to ovo ti preko reda se... Ne, možda kupiš to ja bih kupio ovo to da imam. Ovo nije bilo, možda to ne zbog Halloweena nije bilo. Nemoj, ja tražio bro. Ne možda se kupi to, taj fast pass, nego dođeš tu... Pa što ti bre, ja dobio bre kartu, pa ja bio meni glad... Meni rođak gladni. Dobro, okej, okay, ako preko veze i to. Da, to za nešto, razumeš što važe, nije bilo da može da se kupi tako nešto. E si do dvora, onaj hotel u Disneyland. Čekaj, možeš da budeš u tom hotelu? Da... Možeš bre skupije. Preskupije. Baš skupije. Ja sam gledala preskupije. Koliko košta? Znači, noć ti košta skoro oko nekih 1000 eura. 1000 i pa eura. A to obična još soba, znači ništa posebno. A da utrati to na sve konu u Disneylandu na dvorac. Ma Disneyland dvorac, da. Da šta je? Meni se to ne isplati, ja sam uzela isto Disneyland, a što sam tu ja... Tu jednu noć ideš s devojkom, na primjer. To što sam ja bila čekirala za mene i za Kana, mi smo uzeli isto Disneyland hotel. Indiana Jones, ti se vozio ljubo na otvore? Od parka. I tu smo mi platili, znači ja i Kan po noći, 350 eura. Čekali smo tu kuću strave još... A ovaj moj prijatelj sa dvoje dece, četiri. Zezali. Da bi ste šikali. Ali isto, znači, unutra isto dvorac. Maskirani. Ja sam uzela soba, bile su dve dječje soba. Jedna dječja soba je bila u pirat fazonu, druga je u princezi i onda vamo, obično imamo naš krevet. A pa to? Da. Isto tu, isto Disneyland toga. Ali nije onaj dvorac, onaj skupi, nego pored. Možda između, da ne slažem, između kilometar i pol i tri kilometra od... Znaš koji likovi zakupe sami ceo Disneyland? Samo ovaj moj rođak iz čula. Kerovima sa ovim celim obiđenjem. A nemaš vezu za taj hotel? Na slike sve, nebo stoji, dan dođe s porodicom i dođe onaj Arapi što vode PSG. Da. Pa onda dolazi ili pokojni Michael Jackson, Jacksonu slike, znaš ti s tim sa sve slike vide. Idi bre, ono je, i to ih on sve dočekuje njega, on je šef obezbeđenja, šef. On ti je drvo na ulaz, odreći sve. A on obezbeđenje? Glavni šef. Pa njegov sin sad tu radi mu čerka, radi mu žena. Da, to je fabrika. Oni rade na ulazu tamo, na mi kako se zovu, u prodaj karat. Čim stane virus? Tamo isto ugroženo. Tamo ugroženo strašno. Francuska, Španija, Italija. Ne bi vala sad s njim džaba.
A žao mi što nisam makar deo novca povratila. Luna bila je otvorena. Ja? Da. Eto vidiš šta si, šta si radio. Pukla si 700 stv. Čekaj, 700. Samo... E, budalo. A avionski si imala? Avionske kašte. Avionske kašte. Ljudima je predstavljati. A povratna... Avionske kašte nisam dosku. Znači povratno je 150 kv. Znači to uopće nije puno. Beč, Paris. A? A za Amerikanu 300. Plus hotel. Tu skarte, znači... I ti uđi od... Ja ušao ovdje pobjelo. Kad trebalo vidiš? Isto kad je oni. Batacu išli 30. Halloween. Halloween. 31. oktobra, ja mislim, tako. A meni je to 30. Kad 30. Pa tad smo mi 29. nam je bio let. A? A ja kanu za rođendan prošle godine 27. maja. Znači prošle godine 27. maja kupovao gift kartu. Naš odlog izdala Paris za 30. oktobra. Ja kan, moj prijatelj, njegove dve čerke na svetu. Uzeli let, Beč, Paris, Paris, Beč i tamo čekirao se. Jesi trebalo da letiš do kog aerodroma? Imaju tri aerodrome. Na koji? Charles de Gaulle. Bravo. Šipol. Koliko aerodroma ima? Tri aerodroma ima u Parizu. To si ti joj izvinio, mislim. Jer ja sam, kad sam onaj, kirala let, nisam znala koji, pa sam gledala na karti koji je bliži Disneyland. Imaš tri različite. Pa, joj, ti ideš do Pariza i sat vremena ideš ti kolima, posle imaš 45 minuta do Mox. Mox. Ne znam, nisam nikad bila. Kažem ti, uđemo. Disneyland ti nije u Parizu. I mail da pošlim, da poništim to, da mi makar vratim pola novca. Ne znaš? Ušla ovdje, ono, neplanski, znaš i sama. Bacila se pa. Disneyland ti nije u Parizu, 45 minuta ti u Parizu. Da, mi smo put uležen, sad sam zastala. Čime ste išli? Taksijem. Taksijem? Da, tu. Ouu, što niste išli ili metrom, vete? Pa zato što smo... Vratili smo za metrom. Vratili smo, da. Pa smo išli zato što je bilo ranije, smo išli i onda su... Kada služi? Žena nam je pomogla. Nije taksi, bre, onaj, kako zove, Uber. Uber, da. Uber. Pa ne zaslužuju taj standard, po meni. Ono, nisam oduševljen. Ja sam toliko, koliko sam u tim filmama gledala taj Pariz i maštala da će to... Prljavo malo. Prljavo, hladni ljudi. Taj van, ovi brekovi. Arapi oni se. Nadrka. Šta je? Crna to dobro. Nisam nešto više. Da se uplašiš. No jeste, ali isto. Aj si prolazi, isto se zišti bre. Imaju standard kao da je kao švajcarska. Znaš šta je švajcarska, brate, skotska. Aj ste prolazili gde je ovaj... Šta je? Ona katedrala gde je onaj bio... Bili smo u Louvru, bili smo... Ba ne znam, sve ono smo obično da te... Nordom, Notardom, kako zove Notardom? Notardom. Da. Nismo. Gdje ti je Sena rekao za to? A bili smo pored Sene, smo prolazili. Notardom, ja sam... E, možda smo i prošli tu, da. Išli smo... Znaš kad smo išli pešaka? Išli smo pešaka pored Sene, šetali od Eiffelovog tornja do Louvra. Smo išli pešaka. Slikali ste taj Eiffel, ako tako? Jesu. Ispred ili ono gore na onoj terasi? Evo slikala. Ima slikala da vidi se noga od Eiffelovog tornja. Kaj penjali smo se gore. Ste išli gore? Ja nisam se penjali. Išli, dobro, dobar faz. A čime se penjete? Lift. Lift. Da ima restoran gore? Restoran? Da. Mislim da ne. Ne da pomiraju. A moja zavrka se...